Ćao ljudi, Vudem ovde i danas bih u ovom vlogu hteo malo da se pozabavim nekim vestima iz sveta popularne kulture. Najprej muzike, pošto tu ima dosta noviteta, onda TV serija jer sada dolazi ova jesenja sezona kada dosta naslova izlazi i na kraju video igara. Ali pre toga hteo bih da vam preporučim jedan novi YouTube kanal na domaćoj sceni, u pitanju su bukvalisti i to vode dva moja rataka koje se bave književnošću iz najrazličitijih uglova. Ako vas zanima nešto tog tipa, čekirajte, pa čak i ako vas ne zanima, zato što možda ćete i vi naći posebnu ljubav prema književnosti kada pogledate neki od njihovih videa. Ostavite komentar, kažite da sam vas ja poslao i za svaki komentar tog tipa oni treba da mi kupe jedno pivo, tako da sam na kraju i vama zahvalan. Da se bacimo sad već na vesti iz sveta muzike, naravno najveća vest ovde jeste Eminemov nov album Kamikaze. I to je njegov 9. studijski album koji je iznenada izbacio, bukvalno je objavio tweet kojim obaveštava svoje fanove da je album izašao, jel te? Postoji, mislim da je 12 pesama u pitanju, ali još zanimljivija stvar jeste da je ovo pretežno diss album, dakle, zato se i zove Kamikaze, on je težio ka tome da sruši i sebe, ali zajedno sa sobom i pola scene. I nešto ovog tipa nismo videli na sceni, verovatno još od Kendrickovog versa na pesmi Control. To je Big Seanova pesma, ali Kendrick je tu izdominirao, tako da na kraju se uopšte ni ne zna čija je pesma, dakle nije to bitno. Kendrick je odradio sličnu stvar ovde, on je na neki način revitalizovao scenu time što je usmerio svoj napad prema svim reperima koji su tada bili aktualni. Ono što su mnogi prevideli kod Eminema jeste da je on bio izuzetan battler i iako su smatrali da je on zakopao svoju Slim Shady personu, te da se nikada neće vratiti i dali sebi za pravo da ga napadaju, to se ipak desilo. Sada isto su zaboravili da je Eminem zakopao karijere mnogih ljudi kao što su Benzino, Ja Rule, pa možda čak i Kanibus i sijaset nekih sporednih likova koji on tada napadao. Međutim, sad je ipak malo drugačije stanje na sceni, nije kao ranije kada je mogao da zakopa karijere tih ljudi, nego sad u suštini važi ono floskula, svaki publicitet je dobar publicitet i kao što je M sam rekao u svojoj pesmi, to je za njega gubitak, win-win situacija je za sve ljude koje on pomene i donosi milione viewsa koje na kraju donosi kintu, a to je ono što je bitno u igri za me. Kad su u pitanju ljudi koje Eminem napao, to je čitav niz likova kao što su Tyler, the Creator, Joe Budden, DJ Academics, Charlamagne the God, Machine Gun Kelly koji mu je odgovorio i naravno čitav niz ovih mumble repera kao što su Lil Pump, Lil Xan, Lil Yachty, svi ostali koji imaju Lil u imenu, više imi, ne znam ime. Sad, zanimljiva stvar kad su u pitanju negativne recenzije povodom ovog albuma je da sve oni imaju jednu ključnu tačku, zajedničku. A to jeste Eminemov napad na Tylera, Creatora, gde je on rekao vidim što si nazvao sebe fegetom, kučko. Naravno, ključna reč ovde jeste feget i vidimo da Eminem i posle toliko decenija na sceni uspeva da stvori kontroverzu kad su u pitanju reči, a ljudi su dovoljno retardirani da padnu u tu zamku zbog toga što ne vide da sama moć reči nije upisana u njih, nije imanentna, već ljudi su ti koji im pridaju značaj i dokle god reč kao što je feget ili kučka bivaju demonizovane, to će reprideri iskorišćavaju. Sad imam još malo da rentujem kad su u pitanju ovi sajtovi. Još jedna idiotska stvar kod online novinarstva jeste što svi padaju istu clickbait zamku i video sam članak kod različitih sajtova koji govori o tome, zapravo postavlja pitanje da li je Eminem ukrao flow od Bad Baby. Sada, za sve ove koji ne znaju ko je ona, to je zapravo nova reperka na sceni. Ona je postala popularna tako što je bila u emisiji Doktora Phila zbog toga što se, ne znam, svađala sa svojom kevom i to je ona Cash Me Outside riba, ako znate. Catch me outside, how about that? Catch me outside, how about that? Klinka zapravo ima 16 godina ako ima i toliko i ona sad naravno da repuje, zapravo pravi taj trap, mumble rap / autotune, šta god. Sada mnogi su pominjali kako je Eminem u jednoj pesmi uzeo, to jest ukrao njen flow i ona je čak odgovorila na to, rekla je da je bila počastvovana, ali zanemaruju ključna stvar je da je taj flow ona preuzela od Migosa koji je Eminem ismevao koristeći njihov flow u jednoj pesmi. I nevjerojatno je kako ljudi uspevaju da zanemarete neke toliko očigledne stvari i naravno to su ljudi koji su novinari i koji rade za neke velike sajtove koji vjerojatno zarađuju od toga. Tako da ovo je samo moj izliv frustracije povodom čitave situacije. Sad, osobe koje su odgovorile Eminemu, to je čitav niz ovih mumble rapera koji su, naravno, imali svoje tripozne čudne objave, jedan je rekao da je zaslužio to, drugi je trolovao tako što je bacao idiotski freestyle preko Eminemove matere za Lose Yourself pesmu, ali kod ovih malo ozbiljnijih kao što je Joe Budden, recimo, koji je bivši reper i bivši član
grupe Slaughterhouse, on je čovjek napravio podcast od sat vremena gdje je prozivao Eminema. I on je rekao kako je, sad pokušao da spinuje priču, rekao kako je on stvarao sadržaj, kako je stvarao content, a content je keva, jel te? I on je imao mnogo bolji sadržaj u prethodnih 10 godina od Eminema, a naravno to nije uzeo da mu odgovori u diss pesmi, nego u podcastu. Sada, ono što Joe Budden zanemaruje jeste da rap industrija ne ceni podcaste nego rap i dokle god on pljuje mikrofon to je okej, ali samo kada pljuje rime, a ne kada pljuje gluposti na podcastu, jel te? Drugi veći odgovor dolazi od MGK-a koji je svakako hteo publicitet i to je ono što sam pomenuo, svaki vid publiciteta je dobar za nekoga, pogotovo kao što je MGK koji na sceni nije ni toliko poznat i koji je zapravo jedan mediokritetan reper u najboljem smislu. Eminem je njega isprozivao zbog toga što je MGK pre nekoliko godina rekao za njegovu ćerku koja je tada imala 16 godina da je ona dobra riba, ali kao bez disrespekta. I kao što znamo, Eminem je vrlo zaštitnički nastrojen prema svojoj ćerki i prošli put kad je neko pomenuo, njegova karijera je bila uništena. To je naravno Ja Rule pre, ne znam koliko je to bilo, 14, 15, 16 godina, jebote. Uval sam mator. Who can say where the road goes, where the day flows? Ali makar MGK je bio jedini koji je odgovorio diss pesmom i eto, to mu treba odati počast, ali to je jedna veoma loša diss pesma i sada postoji čak i mnogo Eminemovih fanova koji je rekao da je pesma dobra, što ja ne vidim šta oni vide u toj pesmi. On je bukvalno u prvom stihu za Eminema rekao brada ti je čudna. I bukvalno tim rečima. Dakle, ne postoji nikakav obrt, ne postoji nikakva igra reči, a to je nešto što treba da bude karakteristično za rap, a pogotovo za diss. Dakle, treba da uvredite nekoga i na kreativan način. On je bukvalno rekao, brada ti je čudna, ti si star i to je sve o čemu on govori u pesmi. I inače, lik ima toliko mrtav delivery da mi se čini kao da ima odsečen kurac u ustima. Ja ne znam, kada uporedimo sa Eminemom, koji u svim ovim pesmama, koji u svim ranijim pesmama ima toliko izražen flow i toliko onako napadan sirov delivery, ovo deluje mlako, ovo je, ne. I naravno očekujemo da će Eminem da odgovori u nekom od narednih perioda. Skoro je bio na Instagram live-u gde je prikazan kako igra Pac-Mana. Sada, naravno, fanovi su uvek našli da istražuju dublje značenje svega toga i videli su da Machine Gun Kelly ima tetovažu Pac-Mana na svojim grudima, tako da li je to neka aluzija ili samo slučajnost, vidjet ćemo. Sad da se okrenemo Eminema i bacimo na ostatak muzičkih vesti, Kanye je ponovo u vestima i to ne iz razloga zbog kojih očekujete, ako i ko ima očekivanja od Kanja. Izbacuje pesmu sa Lil Pumpom gde su obučeni kao Roblox roboti i čitava stvar je dovoljno tripozna, ali naravno još čudnija stvar jeste što je on to veče bio kreativni direktor na Pornhub Awardsu. To je sada potpuno nova ceremonija koju je Pornhub osnovao i sve je dovoljno tripozno da još i Kanye nije bio uključen u čitavu priču, da je stajao u backstage-u i posmatrao čudno ljude, ali Kanye će biti Kanye i volimo ga zbog toga. Childish Gambino, jedan od mojih omiljenih ljudi ove godine, izbacio je spot za pesmu Feels Like Summer i iako mi je pre toga pesma bila okej, mislim da ovaj animirani video dodatno kontekstualizuje sve ono što je Sam Glover hteo da kaže i tu vidimo njega kako šeta kroz ulicu i posmatra sve ostale repere koje ima brda pojavljivanja i sve te njihove mini drame koje su se dešavale prethodnih nekoliko meseci. I zanimljivo je stvar upravo da Sam Glover šeta i posmatra, da on ne vidi sebe kao deo scene. Postoji jedan deo ljudi koji pesmu posmatra kao upozorenje o globalnom zagrevanju, ali naravno to samo govori o tome koliko je Glover dobar umetnik da uspeva da sve to nabije u jednu pesmu. Sad, kad su u pitanju neke moje muzičke preporuke, imamo najpre Sadistika i njegov nov album Salo Sessions 2, koji na neki način predstavlja kulminaciju te fuzije podžanrova repa, kao što su horrorcore, emo rap, pa onda imamo malo tu old school varijantu sa igrama reči, sa sonancom i aliteracijom. I nije možda njegov najbolji album, ali i dalje on i lik izbacuje redovno i ima kvalitet, on je već 10 godina na sceni, nije toliko poznat, on jeste underground zbog toga što ti podžanrovi su ipak niša, ne voli svako da ih sluša, ali bez obzira na to da li gotivite horrorcore, emo rap, i dalje poslušajte njegov album Ultraviolet koji je zaista jako podcenjen, a ima snagu koja izlazi van okvira tog podžanra rapa. Ok, bacimo se sada na serije. U duhu jesenje sezone imamo dosta starih i novih naslova. Prvo što ću da pomenem, kao što znate, 13. sezona It's Always Sunny in Philadelphia je počela, ako ne znate onda šta čekate. Gledajte odmah, neću više ni reći da kažem o tome jer znate koliki sam fan i ne želim nikom da spojlem čak ni najsitniju stvar. Ali zanimljivo je krenula, tako da bacite se što pre.
Počela je i nova sezona serije Atypical, dakle, u stvari u celosti je izbačena, Netflix je u pitanju, tako da imate da bingeujete celu sezonu od 10 epizoda, ja sam pogledao možda nekih 8, dakle, ostale su mi još 2 i jedno čekam da završim ovaj video da bih mogao da se bacim na gledanje te serije. I meni je zapravo ova jedna od najboljih serija ove prethodne godine, jer iako je u pitanju porodična drama, što nije baš žanr koji mene zanima, ovde su dijalozi toliko organski prikazani da me zapravo čudi da je Netflix u pitanju, pošto oni imaju diskutabilne dijaloge, makar kad su u pitanju sve njihove ekskluzive, ali i ovde su i likovi dobro opisani. Dakle, prva sezona je bila u suštini samo ekspozicije i davanje neke osnove priče, ali ovde likovi imaju mogućnost da zablistaju i zapravo nije čak ni fokusirano toliko na jednog lika, ni na samu porodicu, nego i mnogo šire i to je ono što mi je zanimljivo, da je svako od njih izgrađen kao živa osoba. Obavezno čekirajte ovu seriju, iako je nisam pomenuo u prethodnom videu, nisam ni znao kad će ova nova sezona da izađe, bacite pogled i javite mi kako vam se čini. Kad smo kod Netflixa imamo i ne tako dobre vesti. Kao što znate, ili ako ne znate, Netflix je otkupio prava za Witcher seriju koja će biti bazirana na knjigama i rekli su da će Henry Cavill da bude u ulozi Geralta, što je pomalo problematično. Mislim, ja njega znam samo kao Supermana i ja ni ne volim Supermana ni kao lika ni kao film, ali Henry Cavill jeste neko ko je veliki fan i knjiga i video igara čak. Tako da nadam se da će uspeti da izvuče tu ulogu. Međutim, to nije ono što je problematično. Problematična vest ovde jeste da su oni hteli da stave glumicu za Ciri kao nekoga iz etničke manjine, iz grupe etničkih manjina. Ciri je neko ko je prikazan u knjigama i u igrama kao devojčica, odnosno devojka bele rase. Zašto bi iko hteo da je prikaže kao azijatkinju ili crnkinju? Zato što imamo te SJW kretene koji pišu scenarije i onda ja ne očekujem ništa dobro od toga. Ali vidjet ćemo, nisam optimističan, pogotovo još kad je Netflix u pitanju, ali vidjet ćemo. Sad, od serija koje nam uskoro stižu imamo već 12. septembra premijeru nove sezone serije American Horror Story. Ja nisam bio nešto veliki fan te serije, iako mi je prethodna sezona bila okej. Na dobar način su oni opisali taj sukob levice i desnice u Americi koji su stvorili ti Trumpovci i radikalne feminiskinje. Naravno, oni su fikcionalizovali svet, dodali su još dosta brutalnih ubistava, ali na dobar način su prikazali da i jedna i druga strana imaju iste ciljeve, bez obzira što oni smatraju da su ovi upravo, da ovi drugi nisu. I The Walking Dead nam stiže za možda nekih mesec dana ili manje i ovo će biti posljednja sezona u kojoj ćemo vidjeti Rika i Maggie, pošto glumci su odlučili da više ne žele da troše vreme na jednu istu stvar, što je sasvim razumno i kapiram da ne žele više da budu na brodu koji tone i ne znam šta će bude serija posljednjih. Ja sam bukvalno pratio tu seriju od početka, od prve epizode kad je pilot izašao do sada, ali mislim da ću da prekinem. Ove godine, nažalost, ne dobijamo novu sezonu Mr. Robota, već ona nam dolazi naredne godine i to je, kako nam kažu, posljednja sezona. Ja mislim da je sasvim okej, ali to je 4. ili 5. sezona. To je, mislim, neki okvir za dobru seriju, da ima na kraju finiširanu priču i da to bude fino zaokruženo, da ne ode u krajnost. I mislim da je Breaking Bad isto imao 5 sezona i da je to bilo možda čak i jedan od najboljih krajeva serije. I da, jutro sam se probudio, odradio su i rutinsku proveru određenih sajtova, video da su izašle 2 premijere novih sezona serija Shameless i The Deuce. I naravno The Deuce seriji sam već govorio u prethodnom videu, to je serija koja se bavi porno industrijom i usponom porno industrije 70. godina. Mislim da će sada možda se baci na 80. A kad je Shameless u pitanju, naravno ko želi da se baci na svih 8 sezona nek izvoli, za mene bi to bilo mnogo veliki izazov i oduzela dosta vremena, ali u suštini kvalitetna je serija. I za kraj da se bacimo na video igre, tu ću morati najmanje vremena da provedem, pošto vidim da mi ističe vreme na kameri i baterija mi umire. Shadow of the Tomb Raider, nov naslov koji izlazi i to bi trebalo da bude kraj ove trilogije Tomb Raider koja je izašla u prethodnih nekoliko godina. Imamo Spider-mana koji je za PlayStation 4 samo izašao i pokupio veoma dobre ocene. Po onome što sam video igra je dosta pokupila od Batman Arkham serijala, što je u suštini dobra stvar, jer to su kvalitetne igre koje imaju otvoren svet i koji imaju sličan način borbe i gameplaya, tako da kapiram da je i ovo dobro odrađeno. Druga igra koju iščekujem jeste Red Dead Redemption 2. Iako ne posjedujem konzolu, nadam se da ću u nekom narednom periodu da igram. Ovo je igra koja pokazuje da Rockstar zaista zna kako da izgradi svoj svet. I pritom ja obožavam westerne, što je vrlo očigledno kad se pogledaju moje recenzije Deadwooda. I veliki sam fan malobrojnih igara koje imamo kad su u pitanju westerni, to je tipa Call of Juarez, nekoliko tih delova. I Gun, igra iz 2005. koju sam voleo, iako je imala dosta problema, ali jebi ga, na kompu nismo imali toliko dobrih igara. PlayStation 3 je posle dobio prvi deo Red Dead Redemptiona, a mi smo ostali uskraćeni za njega. Hteo sam malo da popričam o naslovima koje trenutno igram ili koje sam igrao prethodnih mesec-dva, ali to bi oduzelo previše vremena, tako da ću sada samo da ih nabrojim, pa ako ste ih igrali možemo dole u komentarima da pričamo.
Trenutno igram Deus Ex serijal, prešao sam Human Revolution, sada sam na Mankind Divided, Cyberpunk igre, odlične igre, mešavina RPG-a i first person shootera. Kad sam bio u Austriji, igrao sam na PlayStation 4 Beyond Two Souls i igrao sam Shadow of the Colossus, o kome verovatno i dolazi video uskoro, trebalo bi da izmontiram ono što imam. I Horizon Zero Dawn, igra koju nisam prešao, tako da nemojte mi spoilujete, ali možemo da popričamo o mehanizmima igre koja je zapravo preuzela dosta mehanizama iz drugih igara, kao što su Witcher 3 ili Far Cry serijal, i implementirala na odličan način, tako da sve ono što je bilo loše kod tih mehanizama u prethodnim igrama, ovde je izbrušeno i dorađeno, tako da se veoma dobro uklapa u sam svet igre. To je to od mene. Ako vam se dopada ovaj format, možda bih mogao na nedeljnom nivou da radim rekapitulaciju aktualnih vesti iz sveta filmova, serija i video igara, možda i malo šire, ali ne bih dalje da govorim o tome šta ću da snimam, zbog toga što mi se čini da kad god obećam neki video esej, onda kao da ga ureknem i onda on stoji on hold nekoliko meseci. Sad kad su u pitanju ovi videi iz kategorije uzora koje sam pominjao, gde je Stromae bio prvi, i dalje je to sve u planu, naravno, ali pre toga ću da izbacim video za jednog drugog muzičara, to je u pitanju XXXTentacion. I ako niste čuli za njega, poslušajte neke pesme, zbog toga što bit će vam svakako zanimljivije da posle pogledate video. On je jedan veoma zanimljiv muzičar i nažalost izgleda da je morao da umre da bi neki od nas uspeli da ga prepoznaju kao zanimljivu personu, iako je izuzetno problematičan, ali više o tome u video eseju koji dolazi uskoro, nadam se. I eto, ostavite komentar dole i čujemo se uskoro.